Ja bih se pre svega osvrnula na izložbu Joint Fund sa kojom smo mi praktično krenuli program kulturnog leta. Galerija se dakle uključila u program kulturnog leta svojim redovnim programom, pa nam je tako na početku leta došla Joint Fund iz Hong Konga svojom prelepom izložbom Gradovi pamte. Trenutno je ova izložba u Nišu. Imala je i vrlo uspešnu radionicu gde je pokazala tradicionalno kinesko slikarstvo polaznicima ove, da kažem, radionice i škole i zaista su oni koji su prisustvovali svemu tome bili oduševljeni zato što je to nešto sasvim drugačije i novo, jedna tradicionalna metoda sa kojom ona praktično i nastupa na svim izložbama. Posle Joe, u toku je dakle izložba Osmi bijenale mozaika Doživi magiju. U pitanju su 42 autora, izložba se bijenalno organizuje i kod nas je stigao izbor posle Beograda, izbor od 45 mozaika. Zaista su predivni, mozaik koji je već na granici neke umetničke slike i izdvaja se iz one svoje osnovne primene da bude namenjen zidu ili podu ili nekoj dekoraciji, mada intencija je da se u savremenoj likovnoj umetnosti mozaici vraćaju na pijedestal koji su nekada imali u antičkom periodu i u srednjem veku. Pa upravo ove mogućnosti koje pruža mozaik mogu se praktično videti na ovoj izložbi. On je i sastavni deo skulpture i sastavni deo ikone i različite su primene ove tehnike i mogu reći da je publika zaista prezadovoljna ne samo na otvaranju, nego sada u toku trajanja izložbe. Nakon bijenala imamo po programu opet kineske umetnike, u pitanju su vajari iz oblasti Makava, dolaze 14 vajara sa svojim radovima i ova izložba je predviđena njeno otvaranje 30. jula. Mislim da će i ova izložba pobuditi pažnju, s obzirom da oni rade uglavnom keramiku, a Pirot je poznat po keramici i ćelimarstvu, pa ćemo moći da napravimo neku komparaciju kako se u stvari keramika primenjuje u jednom drugom svetu, u jednoj drugoj zemlji, a kako kod nas. I oni će imati razgovor i susret sa našim likovnim umetnicima i vajarima i slikarima, imaće druženje jednog dana i razmeniće otprilike neka svoja iskustva. Opet, naši umetnici imaju sada poziv za povratnu izložbu u Hong Kongu i ovom prilikom će doći do jednog takvog dogovora. A na samom otvaranju bit će prisutni muzičari takođe iz Hong Konga. U pitanju je sopran pevačica sa pratećim orkestrom i nakon otvaranja izložbe u galeriji će biti celovečernji koncert u trajanju od pola sata, ali sasvim dovoljno da otprilike sagledamo kakva je njihova tradicionalna muzika na tradicionalnom instrumentu cimbalo. Već polovinom avgusta imamo grafičara iz profesora sa akademije Jovan Spasić iz Niša. U pitanju su 30-ak radova i to ćemo imati prilike da vidimo do kraja leta. Međutim, u pitanju je još jedna radionica koju organizuje Nova Art Scena u saradnji sa galerijom Deca kako zamišljaju da oslikaju hram. Mislim da će to biti jako simpatično i interesantno za gledati, s obzirom da će se raditi jedna kulisa, praktično hram, koji će deca svojim viđenjem fresaka i ikona oslikati i napraviti jedan performans u galeriji.